Ja mu znam sistem, nego ne mogu sve da poklopim u deliću sekunde. Znači, pred balans, pritisneš kvačilo, kompresuješ prednju vilu. U momentu dekompresije puštaš kvačilo da udara. Tu, ovo da radi. Dum, dum, dum. Pati ga za noge. Ovo malo. Ovo pred svoljaju, vrati, moramo nešto veće da budemo. Šta je ovo? Pređi ga. Pozdrav motorđijama. U ovom videu ćemo nešto malo drugačije da napravimo, to jest probat ćemo da napravimo jedan tutorial o preskakanju balvana s motorom. Mi nismo profesionalci, otprilike kapiramo teoriju, probat ćemo uz našu praksu i teoriju. Praksa nam je malo slabija strana, ali eto učimo da vam pojasnimo ili objasnimo kako mi to radimo. 3 stvari su bitne, da kažem, koje u određeno vreme treba da uradimo, a to je korištenje kvačila na motoru, položaj vozača na motoru i korištenje samog vešanja motora, to jest amortizera. Za to je najbolje imati enduro motor koji ima dosta mekše vešanje od hard cross motora, ali eto, mi to smo probali i sa hard cross motorom i sa enduro motorom. U oba slučaja može se to odraditi, samo što je mnogo lakše i ugodnije za samog vozača da se uradi sa enduro motorom. Sad ćete prvo pogledati na naš trening da vidite kako to izgleda uspešno i neuspešno, pa ćemo onda detaljnije to probati da prokomentarišemo sa što manje propuste. Što druga? Prva! Ovo se radi u prvoj. A da se jebe ga moraš imati malo prostora da se stabilizuješ. Bolje. Sad ne valja. U principu, bilo koja prepreka, pogotovo kada je balvan u pitanju, se preskače nailazeći direktno na nju. A ovo, pošto smo mi improvizovali balvan u šumi, koji inače stoji fiksno, Marko je prvo prednjim točkom ga malo ukosio, tako da je zadnji točak kliznuo u levo. Sa sreća pa je suv balvan, inače da je mokro, tu je moglo doći i do pada. To su sada bili Markovi pokušaji, a sad ćemo da pogledamo kako to ide Old Johnny. Moram da napomenem da mi ovo do sada nismo trenirali, nego eto, vozeći se kroz šumu, pa kad naiđemo na balvan, mi smo to kao pokušavali usput, onako da što lakše pređemo taj balvan, da ne moramo da stajemo i usput da naučimo nešto novo, naravno. Tako da nam je ovo prvi trening koji eto, sa namerom to pokušavamo da malo bolje postavimo sebi stvari
kako se to radi. Jer ova tehnika u principu može se primenjuje ne samo na balonu, nego na dosta drugih stvari kao što su kaskadna, brda i tako dalje. Sad će da pogledamo Old Johnny-a kako on to radi. Sad će da vidite kako ne treba da se preskače. Tu smo da naučimo. Sad će da vidite kako to izgleda kad neko to prvi put radi u životu, koji je dobio upustva samo glasovno upustvo je dobio, znači prakse nema. Umor, dekoncentracija, nespremnost je nešto što, eto, jednostavno dovede do ovoga što se desilo. Njemu je jednostavno leva ruka skliznula sa volana i naravno izgubio je balans i pao. Sad link. A u drugačije pozicije sedenja, sve je drugačije. Marko koji vozi Šerka 250 kubika četvorotaknog je nagovorio Old Johnny-a da proba s njegovim motorom da preskoči balvan, što nije nimalo jednostavno jer svaki motor kao i kola drugačije se voze, drugačije visina kvače, drugačije reaguju kočnice, gas, vešanje, pogotovo kad je razlika u motorima enduro i cross motor, jer Old Johnny posjeduje i vozi Hondu CRF 250 koja je cross. Pošto je to enduro motor, to je olakšavajuća okolnost za Johnny-a da proba ovu vežbu i da je uspešno odradi, pošto je enduro motor napravljen za ove stvari. Sada probamo objasniti osnove preskakanja balvana u detalje. Brzina kretanja je minimalna tek tolika da može da održavate balans i pravac na motoru. Na procenjenoj udaljenosti stišćemo kvačilo i kompresujemo motor svojim telom ka zemlji, koristeći noge i svoju težinu tela. Kad smo pritisnuli motor u zemlju svojim nogama, to je trenutak kad se pušta kvačilo zbog što manjeg gubitka trakcije, gađajući prednjim točkom u gornju polovinu debla i koristimo taj udarac da bi se prednji točak podigao što više, naravno pazeći da se ne priturimo na leđa. U ovom trenutku kad puštamo kvačilo, vrlo je bitno da kvačilo se ne pušta do kraja, nego jednostavno ga puštamo do trenutka kad klizi dovoljno toliko proklizava, a motor uspeva da se propinje uz pomoć udarca prednjim točkom u deblo. Ako daš previše gasa i trgniš kvačilo, on će šlajfa, neće uradi ništa. Znači moramo upotrefiš to lizanje kvačila da ne gubiš trakciju. A sad malo o govoru tela. U trenutku udarca prednjeg točka u balvan motor se propinje, a mi se povlačimo ka rezervoaru ili volanu. Nakon udarca zadnjeg točka u balvan, mi motor apsorbujemo svojim nogama. Isto tako je bitno da prilikom udarca zadnjeg točka u balon, naravno motor ide prema nama, prema gore. Što više moramo biti udaljeni od sedišta, to je ispravljene noge kako nas ne bi sedište udarilo po zadnjici i u tom trenutku naravno može doći do prebacivanja vozača preko volana i pada. Nadam se da vam se svidjelo ovo naše izlaganje. Nosite opremu, čuvajte se, pamet u glavu, uvek postoji nezgodan pad, iako su ovo male brzine u pitanju, i uživajte u ostatku muzičkog videa istog dana.
kad je i ovo snimano. Pozdrav! Pokušavajte ovo kod kući, to bi vas moglo dovesti, ali nije ograničeno na smrt, lomljenje, vrištanje roditelja, sakaćenje, ponižavanje, dehidrataciju, svrab stopala, hipertenziju. I znate kako to može biti bolno, zaista. Ako imate pola mozga, razmislite o ovom što treba da radite. O indikacijama, merama, oprezama i neželjenim reakcijama na video, posavjetujte se sa Graham Jarvisom i Mary Griffin.